peh, specijalno za maturu. Matura, nadam se da si uživala. Eto, ispunili smo ti obećanje. Čuli smo te kako pevušiš, odlično, fenomenalno to zvuči. A ne znamo zašto... Da, sve je okej. Čulo se kako se nije čulo. Da, spremit ćemo Dragića, ajde da s Dragićem završimo tu neku enigmu. Dragić isto neko ko se nekako suprostavio. Evo ga Dragić već tu. Kako on zna, on je nema, spreman kao puška. Dragić. Dragić isto neko ko je... Čuo si sve, eto, pa ajde, da ne gubimo vreme. Važi, pa što se tiče cara, znate kako, ja ovdje Miljana gledam kao brata i druga. A od malena me otac učio tako da za druga, za porodicu i za djevojku nije problem poginuti, ako treba. Uh-huh. Ali ne samo zbog toga, nije mi se zamjereno, već nije mi se vidio ni taj njegov ulazak. Sa bocom u rukama, parama, torbicom, izgledao mi kao neki napaljeni klinac, željan dokazivanja. Iskompleksirani klinac. Pored toga, htio da nametne neko strahopoštovanje, ja bih rekao. Dobro. Meni se to nije svidjelo. Filip možda dođe, u stvari trebalo. Možemo da imamo neko obostrano poštovanje. Ako se dogovorimo, ako ne, ne moramo uopšte ni da se poštujemo. Strah naravno da nemamo njega, niti što se tiče fizičkog konflikta, niti verbalnog. Mislim da imam šta da ponudim. Rekao sam mu naravno da su ga frajerom napravile djevojke lakog morala. Stojim iza toga. Da bi teško osvojio neku kvalitetnu djevojku. Aleksandra rekla da se možda ja osjećam ugroženim što se tiče moje veze. Pa mislim da, nema potrebe da budem ugrožen, pošto ne vjerujem da je Aleksandrin, tip muškarca. Ovo je malo drugačiji stav od Kirića. Ako bi slučajno osvojio Aleksandru, ja bih mu pružio ruku i čak bi mu spremio ovdje ručak. To bi mu vjerojatno značilo, pošto imamo tolike budžete kolike imamo. Samo njegovu devojku. Da, ono, otvorio bi mi oči, pružio mu ruku, čestitao bi mu i ono, svaka mu čast. Tako bi meni pomogao i otvorio mi oči, ali mislim da ne može da uzdrma našu vezu bilo ko, ni car, niti bilo koji za drugar. Čekaj, što sad ima tvoje veze? Zato što je Aleksandar rekao da se možda ja osjećam ugroženi zbog toga, jer ako bi bilo ko mogao da ugrozi našu vezu, onda to nije prava veza i ne treba da budemo zajedno. Dobro, čekaj, sad meni nije, Kerić imao drugačije sada... Šta je ovo bilo? Da, a Kerić ima... Napaljeni klinac sa bocom i sa parama... Da, taj njegov ulazak, zašto bi se nije svidio, to sam mu rekao isto tu noć. I dalje stojim iza svega toga. Ušao sam ko napaljeni klinac, ili sam došao s bocom pića? Iskompleksirani, brate, boca pića, pare, torbica, ne znam ja što si, još neke cigarete, ovo... Kako sam trebao doći, boj i bos? Stav. Kao da ti želiš nama da pokažeš ko si, šta si i tako da. A kako sam trebao doći po tebi, šta ti misliš? Brate, ako ja dobijem, uđeš, vidi, priđeš, pozdraviš se sa svima, ja sam... Evo, čekaj da ti nešto objasnim. Ja sam bio u emisiji u Ameđu prije toga. Osvojio sam na igrici novac. Dobro. Znači, ne mogu, nisu već sam mogli, u torbi... On hoće da stane u džepove, u torbicu. Ne, nisu, ne može mi sad bunto 4000 dinara u hlače, u sakovu nemam džepa, jer sako ti bude šiven džep, znaš ono. Dobro, na sakovu, okay. Strukirano ti budu šiveni džepovi, pa nestan. U torbicu mi nije moglo stati, jer sam imao i cigarete za sebe, za prijatelje, za ovo, za ono. Imao sam stvari u torbici, imao sam u rukama mnoge stvari, još i nesesere i mnoge stvari koje sam imao, koje su bile pobacane po autu. Druga stvar, imao sam torbicu. Bocu pića mi je bilo omogućeno da unesem. Rekao sam svakome kogo dođe, dođite da vas počastim, da vam potočim. Ja tako sam navikao kad idem u goste. Smatram da dolazim ovdje u goste koliko god je ovo već na neki način, po znacima navoda, moja kuća. Jer sam boravio ovdje 20 mjeseci, tako se ja barem osjećam. Nije moja, od velikog je šefa, ali razumiješ šta ti hoću reći. Tako da ne znam kako bi ti bio zadovoljan da sam došao ono pognute glave, usranih gaća i iz 10 dinara u ruci da ti kažeš evo ovo je momčina. Ili? Ne, čudno je zašto imaš taj odmah. To sad znači da otprilike si, pošto si ti muško, rekao si da su žene lakog morala od njega napravile to što jeste, ali si ti jedan od retkih koji se tome usprotivio pa se može zaključiti eventualno da hoćeš da mu daš do znanja. Ili možda da hoćeš preko mene, jer ja sam baš igrom slučaja naletio na jedan tvoj klip svađe sa Mikijem ovdje, yes, na vratima, gdje ti je svašta izgovoreno, ti onako prekriženih ruku, dobro, to govori o tebi, to govori o tebi, još jednom isto s nekim momkom. Ja nisam neko, ja nisam neko na kome ćeš ti gradit nešto, na kome ćeš ti dobit i istaknut se kroz nešto. Sa mnom možeš da budeš korektan. Ja nisam ni neko ko će te oslovljavat ko napolju ili bilo di ovako što sa strane neko kaže da si Tomovićev abortus, da si replike nekog ovog, onog, vamte, tamte. To mene ne zanima. Ja neću da te vrijeđam, neću da ulazim u to. Tvoja djevojka me ne zanima, ne znam ni koja je. Da ti iskren budem, ti me kao individua ne zanimaš.
tvoje učešće mene zanima. Mogu da budem korektan, ne moram da budem nikakav, a možemo da budemo i jako loši. Što je gore po tebe nego po mene. Jer ja sam se ovdje nosio sa mnogo ljudi i sa mnogo, znaš kak, ne treba da me se plašiš, zašto biš me se plašio? Da smo mi na drugom nekom mjestu, možda biš me se i plašio. Ovdje, da li teško ili lako, to je već nešto drugo. Ali ovdje ne trebaš da me se plašiš. Ti ovdje ne možeš, onoga čega se trebaš plašiti, to je ovo. Ovo, samo ovo, da, ne ja ovo. Da sam verbalno jači od tebe mentalno. Ti nisi verbalno jači, druže, od ove vaze, od ove saksije. Ti sad možeš da lupaš, da kažeš šta god hoćeš. Na osnovu čega si verbalno jači? Evo vidjet ćemo, vrijeme će pokazati. Pa evo daj, ajde da razgovaramo. O čemu ja i ti možemo razgovarati? Gdje ćemo se ja i ti nadmetat, gdje ćeš ti biti dominantni. Uvezi Mikija. Zašto smo se posvađali? Ajde pa da odgovoriš na ovo. Nije to tema, to je tema. Ali to si tad trebao, to je prošlo. Filipe, pusti ga da je odgovori za Mikija, a mene ovo zanima da kažeš ovo verbalno, kako možeš da ga najačeš. Tako si bio nekulturno ovom prilikom. E, stiče Mikija, poštujem njegove godine. Može mi otac biti. Dok si ti čak i mlađi od mene. Koji ste godište? 92. A ti ste 93. Ili tako? 92. E, eto. Pa ne bih ja rekao, ja sam Mikijevo godište, pa prema meni nemaš takav car. Eto. Dobro, izgledaš mi mlađe, nema veze, uglavnom, čak ne znam i tebi da li sam psovao, jesam li te psovao kad? Mogu ne, nije bitno, kako, nije bitno psovka i to, nego način komunikacije. Mogu ne mene psovao, ti si ti to je to. Dobro, i samo ti pričaš ovih komentara preko društvenih mreža i to me ne zanima. Ma ne, a joj, baš ja preko društvenih mreža pratim to, nego ovako, to ono, sa strane, po izjavama sam ne, nešto... Ne, ali sam poznat već po tome da... Ti si mene spominjao, ti si isto jedan od ljudi koji me spominjao na samom intervju pred sami ulazak. Sve isto to što sam rekao, sad sam ti ponovio. No. Kako te spominjao u tom intervju? Isto se ovo da nije neki šmeker nešto, po mom mišljenju. Nešto je blačaho. Jer no, samim tim nisi ti se ulovio nekoga, razumiješ, imaš ti kliker u glavi, jel znaš, zna, svako ko je novi, zna on di će, ko će njemu. Tebi je, to nije teško. Vidi, moraš nešto znaći, ovo će sad ispast glupo, ispast će bahato. U reality, u tebi kao novom učesniku. I tu vam ja možda dajem do znanja za neke stvari. Je bolje da ti ja budem neprijatelj ili neko s kim ćeš se ti svađati ili voditi bitke, nego da promijeniš 5 žena. Ti si druže ovdje 3 mjeseca. Ti si kući za 3 mjeseca da jebe rak raka. Dobro. Za 2 do 3 plafona da jebe rak raka. A budeš li se sa mnom svađao i budeš li izdržao sa mnom i to nametanje i to budeš li se... puho, razumiješ, i puranio, ostaćeš 4. A metar dana je za tebe, pazi druže, tu na televiziji, još ako je... Okej, okay, ali ja to ne radim zbog reality, ja niče se radiš, dečka, vidiš, mene vidiš prvi put u životu. Znaš koliko bi mene bilo brigo? Ja bih rekao, vidiš Mekera, svaka čast, došao si 4.000 dinara, došao si s bocom pića da nas počastiš, ušao si, odvažio si se 3. put da dođeš ovdje, svaka ti čast, evo ti, jesam ti pružio ruku kad sam... Ali ja ne moram imati isto mišljenje kao ti. Da li sam ti pružio ruku kad sam došao? Pošteno tebe, nakon toga što si me pljuvao, jesam ti ružnu riječ uputio, jesam ti bilo šta? Ne. Jesam ja o tebi loše govorio ili ti o meni? Jesam se ja tebi obratio ili ti meni? Znači, već si u minusu. Znači, zabušavao si... Pravio si buku, nisam mogao spavati od tebe, niste ja iz čiste mira tako napao. Već si prije toga, ti si mene na osnovu toga, što nisi jučer napao Maju kad je pravila buku? Nju sam već više puta napušavao. Evo pita Maju, da li sam joj rekao sve u facu što mislim, ne samo njoj, nego i Ivanu Marinkoviću i Sanji i... Samo nisi rekao Miki. Sa Bilalom isto ne komuniciram, ne znam koliko osoba se posjeđao sa Sofijom. Zašto imaš takav stav tako mlad, dečko? Zašto si tako nastrojen? Zato što svima kažem ono u facu što mislim, imam li pravo da izdesim svoje mišljenje. O kojem si nešto rekao loš. I vidiš da nema kompleks. Nema kompleks da bude s tobom loš. Na osnovu toga što si govorio o njega, nego ti pruži ruku i pita, hoćeš popit, hoćeš ti... Ja sam ti rekao da možemo da govorimo da imamo obostrano poštovanje. Ako kako će imati obostrano poštovanje ako dođeš opet nakon svega radi i kažeš napaljeni klinac? Tako si mi izgledao, što ne znači da možda neću promijeniti mišljenje. Meni ti djeluješ ko napaljeni klinac i to da si se napalio striktno na mene. Čim se tako postavljaš? Neći smije, ne bitam, tako mi se ne znao da ćeš griješiš. Ne može njegova cura se treba brinuti za njega. Da nju ne prevari sa mnom. Da nema neke potajne namjere prema meni. Moguće. Razumiješ, jel? Pa ne, nego to mi sve nekako... Ali rekao da nisi šmeker, da sam rekao da si šmeker, pa onda ajde. A joj, pa što je najgore, svaka koja je rekla da nisam šmeker je bila moja. To je ona što je rekla da sam šmeker, otišla je kod nekog drugog. Da, ali imaš ovdje dosta tih u kući potajnih...
da kažem, znači, nastranih neki... osoba, pa možeš sa da. Njima da budeš, ne trebam ti ja. Ne, nemam ja. A ja ću ti pokazati ko su i reći ću ti. Nemam te afinitete. E pa dobro, pošto si pričao o tome, zbog toga ti kažem. To moraš reći za crnim stolom, njima u lice ko su i šta su. Mogu, me nije to problem, kada ti svima sad rekao i sad tebi govorim. Evo, juče je bila priča o tim nekim stvarima, onda se ustaneš i kažeš ti si to. Evo, noćas me ti pita ili postavim pitanje. Filipe, zašto ti misliš da Dragić je stav, evo, i prema tebi, a možda si čuo i prema ostalima, i prema meni ima takav stav i ima ga i dan danas. Zašto misliš da njegova reč nema težinu? Zašto misliš da je on nije kapacitet da bude... A zato što... on ima kapacitet da bude u realitiju, ali ljudi koji ničim izazvani... Koliko to traje? Ovo što da, ničim izazvani se suprotstavljaju nekome ili izazivaju sukob sa nekim ili iritiraju druge učesnike, su zanimljivi za reality. Imali smo prošle godine primjer žene koja 10 mjeseci je u kontinuitetu od prvog do zadnjeg dana samo... Pozdrav za Irmu! Da. Iritirala pozdrav veliki za Irmu, ja nju gotivim. Ali ona je od prvog do zadnjeg dana prolazila kroz reality, njeno učešće je bilo svedeno na to da samo i ničim izazvana, samo inicijativno, bez ikakvog povoda, negativno utječe na ljude i da ih remeti. Ali ja to ne radim s namjerom, već vi, stariji zdrugari, podcjenjujete nas, nove zadrugare. Možda ne radiš s namjerom, možda si takav. Možda si samo jednostavno takav. Ne, takav ti je takav sam. I da, možda... Filip ima drugačije, jel to Viteš? Jesam ja ovakav od početka, ljudi, pa sam utorista, jesam ja tri mjeseca ovakav. Niti je Viteški, niti je Mangupski, niti je Muški, da ničim izazvano. Ja, po meni je, jučer ja ih slušam šta pričaju ovo za mene i Miljana. Za mene je Muški posvađat se, poslije toga dati ruku, riješiti problem. Ajde bolje, to je, pazi, čovjek koji ima 40 koju godinu, ima ženu, ima djecu, njemu prvom prvenstveno ne treba bez veze konflikti. Meni ne trebaju konflikti s nekim kog sam upoznao, koji je dobar s mnogo ljudi koje ja poznajem, ko mi je i u drugu ruku i simpatičan i okej, okay, od koga možda neke stvari mogu i naučiti. Bolje mi je da sam korektan i da sam dobar, ako već ne ide da budemo korektni i dobri, rađe da se sklonimo jedan od drugoga. Ali mi je pošteno, saspemo jedan drugome u lice. Ja sam s mnogo ljudi ovdje prema kojima sam imao, o kojima sam imao dobro mišljenje, kasnije bio loš, a s kojima sam bio loš postao dobar. Samo tako, izvini, misliš da sam ja jedini koji nema lijepo mišljenje o tebi u kući. Ali sad ti jedini to rekao, a vjeruj mi da mnogi misle. I trebalo bi više da ciniš ovo moje mišljenje. Ovo je rekao direktno, u četiri oka. Ovo je u pravu. Koliko god ja mogu reći, možda iskompleksiran ovakav ovaj je rekao. Stari, moram da ti prekinem. Okej. Da li je poenta sada što si... To je najlakše reći. Ja prvo ne mogu nije da znam... Nije najlakše reći. Mnogi nemaju hrabrosti za to. Zašto ti uopšte sumnješ u nečiju hrabrost? Zato što je tako, ne što mu da ne kažu. To znači da ti sada, ako si ti izgovorio nekome nešto, da svi koji ne urade kao ti, oni nemaju hrabrosti. Dakle, to ne možeš tako da kažeš, zato što je to tvoj stav. Drugo, na osnovu čega, ne možeš da mi kažeš sigurno, da si na osnovu toga što je on ušao sa bocom viskija i sa 4000 dinara, stekao mišljenje. To mi se nije sviđalo. U tom trenutku mi se nije sviđalo. Nije mi sviđalo što je ušao u najverbalni konflikt sa Miljanom. Sad pred 10 sekundi njemu rekao da si ti jedini, da ovako citiram te, rekao si, drugi isto misle, samo sam ja imao hrabrost, ti kažem. Mnogi to misle. Misliš da je to normalno? Neko rekao to osim mene. Kako ti znaš da to drugi misle? Zato što sam pričao sa nekim s drugarima, a neću sad da kažem. Sad neću da kažem. Vi ste sa strane u slobodno vrijeme govorili. To je kad nemate šta da kažete, vi kažete znam, ali neću da kažem. To je potpuno jedna glupost. Neću jer... To ne bi trebalo tebe ni da zanima. Prvo da pitam te osobe da li hoće da ih imenujem, a meni nije problem da kažem. Ni to me ne zanima. Ne mora da kažeš kao da laže ili da ja to izmišljam. Ovo izgleda, ja sad mogu ti pričam u svoje ime, kao iskusan reality učesnik, a gledaoci su mnogo, imaju bolju sliku svega ovoga. I vide i čuju, bravo, eto, još bolje. Evo, veruj mi da ovo sada što ti pričaš izgleda napolju, da ti, evo, u kratkim crtama, u jednoj rečenici, mogu bi u 10, bilo bi ti konkretnije, da ti hoćeš sukob sa njim. Ne sukob. Evo, mi možemo sada se dogovorimo, da ne napadam više niti ja njega, niti ovo mene. Nije sukob. Ja sam za. Ne budemo čao, čao. Tebi je sad bilo bitno i ja sam ti pružio tu mogućnost da imaš 10 minuta kadra. Ok, hvala ti na tome, ali kažete, ja sam mnogim osobama posveđao u kući. Ali pitanje je šta ćeš dobiti ti? A ja ne želim ništa da postignem. Samo sam u tom trenutku osjetio. Evo, Mića, treba to da mu kažem i to je to. A ne zbog realitija, i zbog mojeg opstanka. Vi ste ovdje 3 mjeseca, 2, 3. Dobro. Vi ste pasivni strašno svi. Gore realne stvari.
Došao je čovjek koji ne radio ništa, samo ušao. Da. Obraćao se svima, pozdravio, ušao da. U kazino, obraćao se Miljo za njihovi reke tamo, nespravno su imali prije ulaska u zadrugu. I to je sve što čovjek uradio. Znači, čovjek što nije uradio. Sad znači, vi ste skočili da branite Miljana. Jeste. Svi vedno. Zašto? Ja sam ga povukao dva tri puta, Miljan sam rekao, molim to, razumiješ, moći da razumiješ. Ja sam se povukao, sad vidio sam da tu neće biti, ni dvojice ništa, vidio da je tu spartazin, Miljan se izde napolje i to je bilo sve. Dobro, ti si vidio.